Zdravo svima, dragi moji sanjari, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu odgovaram na vaša pitanja koje ste mi postavljali na TikToku, tako da je ovo drugi deo velikog Q&A-a. Želim da vam zahvalim na ogromnoj podršci, kako na TikToku, tako i na YouTubeu. Porasli smo dosta od mog prošlog videa, to jest od Q&A-a, od prvog dela velikog Q&A-a, tako da želim da vam zahvalim, da vam kažem da vas mnogo volim i da će biti još mnogo videa ovih dana i nedelja. Pa da krenemo. Tri lijepe pita kako si. Hvala na divnom pitanju, tako jednostavno pitanje, a retko kad vam neko to pitanje uputi. Dobro sam, živa sam, zdrava sam i to je zaista dovoljno da kažem da sam dobro, šta više odlično sam. Sva što se dešava u svetu i mislim da je u ovom trenutku najvažnije da sve na šta ne možemo da utičemo u velikoj meri, da damo svoj doprinos onoliko koliko možemo, a to je da sačuvamo mir u svojoj duši, mir u kući i mir u svom okruženju i mislim da samim tim dajemo doprinos u menjanju planete na bolje. Marijana Maca Anevska 1, ona mi je na TikToku postavila dosta divnih pitanja, tako da ću sada odgovorim na ona na koja već nisam odgovorila. Gde sam upoznala svoju ljubav? Prvi put smo se zaista onako sreli i zaljubili u Veneciji pre više od 7 godina. Tako da Venecija je meni uvek predstavljala poseban grad, a sad me vezuju i mnogo važne uspomene za to mesto. Koliko bih dece volela da imam? Volela bih da imam još jedno dete. Imam li brata ili sestru? Nemam. Nažalost, jedinica sam. Sad, kogod pomisli, jao, jedinci, sebični, to nije tačno. Čak u svom okruženju imam više primjera darežljivih jedinaca nego darežljivih osoba koje imaju braću i sestre. To nema veze da li ste jedinac ili ne, to polazi iz kuće, da li ste darežljivi ili ste sebični, tako da jesam jedinica, sam voljela bih da sam imala brata ili sestru, jer baš zbog toga što sam jedinica, kroz život sam se jako vezivala za prijatelje, što nekad i nije toliko dobro. Gde sam naučila da kuvam? Od malih nogu sam posmatrala svoju baku, koja je vrsna domaćica, i ona je dobra i u spremanju slanih i slatkih jela. Moja mama je također odlična domaćica, ali nije toliko eksperimentisala, nije toliko raznovrsan jelovnik imala kao što to moja baka čini. Tako da, kod nje sam od malih nogu, kad god sam bila nestašna, ona mi zamesi testo i da mi da se igram ili kao pravim tortu, dekorišem tortu. Ona je, ja se sjećam, 90. godina su u staroj Jugoslaviji izlazili časopisi, magazini sa tortama i ona je stalno učestvovala na tim takmičenjima i za pite i za torte. Tako da sam te neke prve korake od nje naučila. Kada sam otišla na fakultet, šta da vam kažem, to sve sam bila samo ne domaćica, to je stvarno jedna velika sramota za svako žensko, kako sam se ja ponašala u kuhinji i kakve sam varijante spremala. Ali kada se pojavio onaj show na TV-u Prvi kuvar Srbije, moja sestra odujaka Ksenija i ja, mi smo živjela zajedno, to već znate, mi smo postale opsednute. Gledale smo kako premijerno prikazivanje, tako i reprizu. I tad smo se stvarno zainteresovale. Počele smo da kupujemo te namirnice, da isprobavamo to da spremamo. I moja kuma je često govorila, više nikada neću doći kod vas u vreme prikazivanja te emisije ili u vreme reprize, jer vas dve kao hipnotisane. Stvarno je tako bilo. Onda kad sam se doselila u Ameriku, zaista sam razvila to na nivo strasti. To mi je zaista jedna velika strast. Uživam u kuvanju kako raznih tradicionalnih srpskih jela, italijanskih koje učim od svog supruga, pošto i on voli da kuva, testa što sam od svoje bake gledala, torte, kolače, čokoladice, sve. Nema šta ne volim da spremam. Omiljeni parfem. Moj omiljeni parfem je Midnight Poison Diorov. Prejak je i spada u zimske parfeme. A što se letnjih mirisa tiče, to sam u svom videu na TikToku predstavila 5 svojih omiljenih dnevnih parfema.
Taj Dior se više ne proizvodi, ali sam ga skoro našla. Neko ga je preprodavao na eBayu, tako da presrećna sam što ga imam i samo ga koristim u specijalnim prilikama. I taj parfem sam nosila kada sam upoznala svog supruga. Tako da mi je jako, jako poseban. Kako uspevam da budem lepa, kulturna i pozitivna? To je moj izazov. Da se trudim da u životu što više dana budem i lepa, i pozitivna, i nasmejana, i raspoložena. Naravno da nismo svakog dana u raspoloženju da budemo od glave do pete doterani, prelepi, prepozitivni, jer spoljni uticaji utiču na nas. Od toga kakvo je vreme napolju, do toga ko nam je šta rekao, šta se dogodilo, razni faktori. Ali uvek će biti tih faktora. Bitno je da očeličimo sebe kako ćemo odgovarati na iste. Dakle, da ne dozvolimo spoljnim uticajima da nas pomere do te mere i da radimo na sebi, da postanemo još lepši, još pozitivniji, još tolerantniji. Mislim da je to izuzetno važno i trudim se da radim na sebi što više mogu i mogu da kažem da od svoje 17. godine sam osvestila to koliko je do nas i koliko nije do nas. Ono što nije do nas, mi tu ništa ne možemo, ali ono što je do nas, mislim da treba da damo svoj maksimum. Uvek. Uvek, uvek, uvek. Zašto te toliko volim? Ja sam Marijanu primetila na TikToku na samom početku svog snimanja klipova tamo i ona je izuzetno pozitivna i lepa dama, tako da je ljubav obostrana. I to je baš ono o čemu sam pričala u prethodnom pitanju, kada se dve osobe privuku, to znači da zrače nekom sličnom energijom i da vibriraju na sličnoj frekvenciji. Tako da Marijana i ja definitivno smo jedna drugu privukle. Volim i ja tebe i pozdravljam te ovom prilikom. Hvala na pitanjima. Vila Evanđelina 653, omiljeno srpsko jelo. Volim proju, volim... Nema šta ne volim. Jedino što ne volim je jagnjetina. Jagnjetinu ne volim. Ne volim proju mnogo, obožavam je. Imam neku svoju verziju proje sa ruzmarinom. Mislim da ću vam to snimiti u nekom od narednih videa. Ne znam šta bih rekla. To je ono kao kad majku pitate koje dete najviše voli. Zaista, kada pričam o srpskoj kuhinji i ovdje u Americi, sve volim. Tek kada sam došla u Ameriku, shvatila sam koliko volim našu kuhinju. Dana S, 20. Najdraži deo odeće je definitivno haljina. Definitivno. Nelagodno se osjećam u farmerkama. Ne znači da ih ne nosim potpuno. Naiđem jednom, dva put godišnje da ih obučem. Ali haljina mi je definitivno omiljeni odevni predmet. Najlepše, najprijatnije, najkomotnije, najženstvenije se osjećam u njima. I mislim da su najpraktičnije kada putujem. Jer samo kada spakujete haljine ne morate da uklapate gornji i donji deo. I također imam dosta haljina koje su izuzetno nosive. Mogu da se nose preko dana na ravne neke baletanke, sandale, a mogu i uveče da se nose na visoke potpetice. Najdraži deo šminke. Najdraži deo šminke mi je olovka za usne. Mislim da ona nekad... Evo, na primjer, kao sad, sunčan je dan, imam samo olovku na sebi, nemam ni puder, ni ništa više. I najviše, kada bih morala da biram jedan komad šminke, to bi definitivno bila olovka za usne. Vanja 7, najlepši ženski sport. Kao što rekoh u jednom od videa na TikToku, ja sam najveći antitalenat za sport u istoriji čovečanstva. Jednostavno, nemam taj impuls, nemam taj talenat. Nastavnik fizičkog u osnovnoj školi je govorio da sam ja odlična u plivanju i stvarno jesam, eto, samo sam u plivanju dobra, ali on je našao razlog zašto sam dobra u plivanju, a to je, kaže, jedino se u vodi ne vidi koliko si smotana. Tako da bih se ja sa njim potpuno složila. Jedino se u vodi ne vidi koliko sam smotana. Ja ne umem da trčim. Verovatno niste razmišljali o tome, ali verujte, postoje osobe koje ne znaju da trče, a to sam ja. Tako da nisam baš kompetentna o tome da govorim, ali hajde da kažem, prelepa je gimnastika. Volim da gledam na TV-u. Prelep je ples, latinoamerički plesovi. Spada u sport, sportska disciplina. Plivanje, naravno.
ali zbog toga imamo ovolika ramena, pogledajte. Baš zbog plivanja. A Jovana Mitić, neka me buba napada, Jovana Mitić 09, da li volim da putujem? Volim. Volim da putujem, u smislu volim da upoznajem nove kulture i Bog mi je podario da živim u zemlji u kojoj žive sve kulture i imala sam priliku da naučim o svakoj kulturi po nešto. Volim da putujem, da osjetim drugu atmosferu, drugi vazduh, drugi mentalitet, drugu kulturu, drugu hranu da probam, ali naravno kada putujem volim da sam tamo neki određeni broj dana. Kada sam dugo na putu, a to se desi po 2-3 mjeseca, onda postane naporno. Jer onda bukvalno živiš u koferu, menjaš krevete na nekoliko dana, preslačiš se u koferu, živiš u koferu, a ja nekako volim da mi je sve na svom mestu i da ležem u svoj krevet, da se budim u svom krevetu, tako da prelepo je putovati, ali naravno posle određenog broja dana vratiti se svojoj kući. Jao, preskočila sam jedno prelepo pitanje od Vanje 7, da li sam uvek sledila snove? Ova mušica ne odustaje, od mene skloni se, molim te. Molim te se skloni, samo da završim video pa se vratim. Da li sam uvek sledila svoje snove? Draga Vanja, uvek, uvek, uvek sam sledila svoje snove. Uvek. I mnogo sam ponosna na to, jer sam to sebi kao devojčici malo i obećala i zaista sam to uvek činila i ostala sam dosledna tome. Svaki period svog života koji sam živela je bio san i predmet snova prethodnog perioda. Tako da i ovo sad što živim, nekad sam o ovome maštala. I to što sam nekada živela, nekad sam i o tome maštala. Ali naravno da i kada dostignete svoje snove, i tu ima nekih i loših dana i loših, to često kažem i u nekom, kad kažu i u najlepšem poslu koji odabereš, bit će nekih delova koji ti se ne dopadaju. I na fakultetu koji sam studirala, koji je bio jedina opcija u mojoj glavi i nisam želela da imam alternativu, iako je to moja mama jako potencirala, jedini fakultet gdje sam sebe vidjela i dan danas mislim da je to jedina škola koju sam mogla da učim, čak je i tamo bilo mnogo stvari koje mi ne odgovaraju, ne prijaju. Dakle, i kada dostignete te snove, ima nekih, nije sve savršeno, ali bolje da živim nesavršenosti u svojim snovima nego da živim nesavršenosti negde o čemu nisam ni maštala ni želela. Sve u svemu, kad jako sam srećna i ponosna što sam uvek bila dosledna tome i dan danas i sanjam i želim i uvek bodrim ljude i znane i neznane da se za svoje snove bore. To znaju i prijatelji oko mene. Uvek im dam savete kao što bih sebi dala. I čak i neznanim ljudima na TikToku i kogod mi se obrati, ja ga posavetujem. I svog iskustva, naravno. Ne mogu ja savjetujem o nečemu što ne znam. Vanja 7, koji fakultet sam završila? Akademiju umetnosti u Beogradu, smer gluma. Dakle, ja sam diplomirani dramski i audiovizualni umetnik. Da li sam nekada nešto trenirala? Da, želela sam da ostvarim tatinu želju, pa sam trenirala košarku i to je bilo ravno katastrofi. Zatim sam trenirala plivanje, išla sam i na takmičenja u plivanju i to je bilo zaista odlično i u plivanju sam jedino dobra i bavila sam se plesom 15 godina u plesnom klubu Luna iz Čačka, veliki pozdrav za njih ako gledaju, najbolji plesni klub. Toliko uspomena, toliko lepih putovanja, kasnije kad smo prešli u Beograd na studije i čak smo i živeli svi zajedno, mi smo kao jedna velika porodica. Putovali smo, živeli zajedno, toliki broj anegdota imamo i verujte, svako ko je bio u tom plesnom klubu, ajde da kažem 90% ljudi se opredelilo za umetničke fakultete ili se bave show biznisom, tako da sve to ima svoje, sličan se sličnom raduje. Mihaela 1, da li dolazim u Bosnu i Hercegovinu? Volim te. Mihaela, volim i ja tebe, toliko sam pitanja dobila, hoće li biti meetup u Bosni, iz raznih zemalja mi pišu i mislim da smo još uvek, prvo situacija u svetu je takva da baš i ne možemo putovati i da mislim da treba još malko da porastemo pa ćemo, Bože zdravlje, organizovati meetup
i u Srbiji, i u Bosni, i u Makedoniji, i Crnoj Gori, pošto Bosna posle Srbije me najviše prati. Zatim čini mi se da li Nemačka, Makedonija, organizovat ćemo meetupove, ali još malko da prođe ova jeziva situacija i da svi budemo živi, zdravi i lako ćemo organizovati divna i nezaboravna druženja, to vam obećavam. Veliki pozdrav i volim i ja tebe. Kina Tursunović, da li sam se farbala? Jesam, prvi put sam se ofarbala u 8. razredu. I kasnije u srednjoj školi sam bila plava, pa sam se na fakultetu ofarbala u tamnije i onda sam pustila svoju prirodnu kosu. Pa onda u trudnoći se nisam farbala i ofarbala sam se... neko nešto buši. Ofarbala sam se, nadam se da me čujete, pričit ću malo. Ofarbala sam se posle porođaja, naravno brzo sam se pokajala i sad ponovo nosim svoju prirodnu boju kose. Amina Beslagić, 46, volim li ananas? Obožavam. Ananas i jagode su moje omiljeno voće, obožavam, kupujem ga često i skoro svakog dana. Skoro ga uvek imamo u kući, pa ga i sečem i svi ga jedemo. It's Patricia, da li ćete ove godine ići na more? Nažalost ne. Mislim da treba izbjegavati putovanja samo ukoliko su baš neophodna. Tako da na more neću ići. Ali i dalje imam uslove i gde da odem, da se osvežim, da se okupam i da se sunčam, naravno. I šalje pozdrav, veliki pozdrav za Patriciju. Lazarević, ja se izvinjavam zbog ove buke, ali trudit ću se da pričam malo glasnije. Lazarević, koji je tvoj hobi? Moj hobi je pravljenje nakita i ručno izrađenih čokoladica koje ručno oslikavam. To obožavam da radim, tako da ta dva hobija su mi onako najozbiljnija. Da li imam uzora ili idola? Nemam uzora ili idola, naravno postojali su ljudi od detinjstva kojima sam se jako divila, na harizmi, snazi, lepoti. I vrlo me inspirišu ljudi od 7 do 77 koje svakodnevno upoznajem. Mene može svako da inspiriše, svako ko je u nečemu dobar i ko zrači na nekom polju. Ko je zadovoljan, ostvaren, ko... Mene može i baka nekada inspiriše na ulici, neka devojčica koja je mlađa od mene. Jednostavno, volim da posmatram ljude koji su udobni u svojoj koži i jako me to inspiriše. Ali ako bih morala da biram jednu osobu koja me najviše inspiriše, koja mi je najveći uzor, to je definitivno moj suprug. Mislim da sam od njega dosta naučila i svakako mislim da me uvek inspiriše da postanem bolja verzija sebe. Ana 2009, da li ću praviti meetup u Ćupriji? Kao što rekoh u prethodnim pitanjima, volela bih kad prođe ova situacija pa da se družimo i u Ćupriji. Anđela 055, da li više slušam našu ili stranu muziku? Slušam sve žanrove i sa različitih podneblja. Naravno, moj muž kaže da se muzika deli samo na dobru i lošu, nema drugih podela, ni što se tiče žanrovskih podela, ni teritorijalnih, dakle samo dobra i loša. Ono što u meni izazove nešto, to označim kao dobro, ono što mene dotakne, kao i ljudi, to ne primećujem. Barbinatorka pita koji ti je cilj na TikToku. Na TikToku mi je cilj da širim pozitivnu energiju, inspiraciju, magiju, čaroliju, da motivišem ljude kao što sam to učinila i kroz svoju pesmu, da slede svoje snove i da budu pozitivni, da šire ljubav i mir, jer mi menjamo planetu i svet i ako svako od nas da taj doprinos, svet je već bolji, tako da to je moj cilj na TikToku, da budemo nasmejani, pozitivni, lepi, duhoviti i srećni. Adelisa 24, mnogo te gotivim zbog ponašanja i kulture. Šta najviše mrziš u životu? Pa ništa ne mrzim, ali recimo šta izbjegavam? Izbjegavam negativnu energiju, nezadovoljstvo, frustrirane ljude, negativne, one koji iz nekog ličnog nezadovoljstva i nerada na sebi trude da ospore druge ljude, njihov izgled, uspeh. Njih na TikToku ima mnogo. Ali ne samo na TikToku, nego i u životu. Tako da,
Eto, to ne volim. Ne volim ljude koji također ne gledaju svoja posla i koji uvek krive nešto drugo za svoje neuspehe. Uvek im je neko drugi kriv, a oni ono, ništa ne čine po tom pitanju. Eto, to ne volim. Sara 7245, omiljeni glumac. Moj omiljeni glumac je Jean Reno. Mirković Aleksandra, gde si išla prvi put na more? Prvi put sam išla na more u Herceg Novi. I išla sam sa svojih 8 mjeseci. Mnogo imam uspomena iz Herceg Novog, tako da ako iko iz Herceg Novog ovo gleda, šaljem im ljubav i pozdrav i jedva čekam da dođem ponovo. Saki 244, kada ćeš doći u Beograd? Bože zdravlja, čim prođe pandemija. Čim se stiša pandemija, čim prođe ova situacija, doći ću u Beograd. Inače, kad god dođem u Srbiju, najviše vremena provodim u Beogradu. Odem, naravno, u Čačak na nekoliko dana, ali većina mojih prijatelja živi u Beogradu. Svi su se preselili, svi tamo rade i jednostavno obožavam Beograd. Nataša Bujić 2, jesi li glumila u seriji Moj rođak sa sela? Toliko vas me je pitalo da li sam igrala u toj seriji. Nisam. Nisam igrala u seriji Moj rođak sa sela, ali me mnogo zanima sa kim ste me pomešali. Tako da, molim vas, napišite mi ko je osoba od koje ste mislili da sam ja. Nisam. Nisam, ali drago mi je. Kako kaže Goran Bregović, bolje da ličim na nešto nego ni na šta. Sara Sandra Zuma, omiljeni sok. Omiljeni sok mi je sok od Zove. Bako, ako ovo gledaš, neka me sačeka nekoliko flaša kad god dođem. Ona mi spremi nekoliko flaša i zamrznem. It's Emma Q pita da li ste se odmah navikli na vreme u Njujorku ili vam je trebalo vremena. Ako misliš na vremensku zonu, da, to odmah. A ako misli na vreme kao klimu, ne. Nisam se dan danas navikla, vreme je, toliko je vlažno, zimi je toliko hladno, 0 stepeni u Srbiji, 0 stepeni u Americi nije isto. Jer je prevelika vlažnost vazduha, vetar se ureže u kosti, zima traje od oktobra do, pa videli ste na mom Instagramu, snimila sam da je sneg padao u maju, tako da zaista je, klima mi uopšte ne odgovara. Džemina EI, kako te nekako ništa ne izvede iz takta? Rad na sebi. Nije da je ništa, desi se i dan danas. Desi se nekada sve kao prelazim, pa onda puknem na nekoj sitnici. Ali radim na tome da nekako učim da prećutim. Učim da se pravim da ne vidim i ne čujem. Jer ništa ne menjam ukoliko to kažem da sam primetila, jer ja mogu da radim na sebi, ali ne mogu da radim na drugim ljudima, to je sigurno. Tako da definitivno iz godine u godinu postajem sve nekako staloženija i imam više razumevanja. I za ljude, čak i kada oni nisu dobri prema meni, ja ih razumem. To opet nema veze sa mnom, nego sa njima. I Maraja 555, predivno pitanje mi je postavila, omiljeni deo tvog detinjstva. Moram da kažem da sam imala predivno detinjstvo, jer sam odrasla u Čačku, u divnom gradu sa divnim ljudima, u predivnom komšiluku, u predivnom kraju, u predivnoj porodici. Naravno, nijedno detinjstvo nije savršeno, pa sam i ja imala određene rane iz detinjstva. Ali sve u svemu, ja sam proizvod srećnog detinjstva i hvala mojim roditeljima na tome, jako me je sad ovo dirnulo. Želim da budemo svesni da smo mi krojači nečijeg detinjstva. Ja sam to shvatila kada sam se doselila u Ameriku, da smo mi odgovorni za to kako će naše dete imati detinjstvo. Mi smo krojači nečijeg detinjstva. Nešto što će ih pratiti čitavog života. Zapamtite to i svima nama naiđe i dan ovakav i onakav, ali hajde da se potrudimo da to popravimo. Da ako ne možemo svoj dan da popravimo nečiji dan. Tako da mi smo krojači
nečijeg detinjstva. A detinjstvo prati do kraja života. Zapamtite to. Volim vas i ljubim. Hvala vam na podršci, hvala vam na ljubavi, hvala vam na divnim pitanjima. Vi ste moji sanjari i obećavam vam dosta dobrih videa, kako ovdje, tako i na TikToku. Volim vas i ljubim. Ukoliko imate još neko pitanje, pišite mi. Budite bezbedni, čuvajte se, prolazimo kroz teška vremena, ali hajde da napravimo da nam bude lakše, lepše i pozitivnije. Volim vas i ljubim i vidimo se uskoro. Ćao!